Bi gre nekade. Bi gre nekade. Ovo je aktivan kaplje. Ma svi su li u nekom, ne, nisu aktivni non stop 365 dana, ali su toko perioda neki aktivni. Da, da. I ovo su znači, znači neko ostija nečega. Smrzo mi se nos, Rajko! Meni je baš prijena, šta nas...
Ali od tada kad budeš izašla, bit ćeš podmlađena. Jesi čula što je rekla? Pa jeste, ali ne mogu da ga ja smijem. Nemam svetlo. Slepi miš, ali nemam sve. Priđi se nekam, da se ne hrane. A šta ti je ovo? Slepi miš. Aha. Pa oni žive u pećini. Gde su okačili čoveče, evo ih. Evo ga još jedan. Gde prezimaš? Da. Prezimi. Jedan. Da, evo ga. Ima ih, pa da, pa nema pećina koja nema njih. Ovde kao apartmani. Da. Kaže, kaže. Pa da iznajmimo neke apartmane. Da, da, ovde. Ne možeš to znojiš nikako. Ja ne znam, ja kažem, zimi nije problem da se obiđe ova pećina. Leti je problem. Da. Leti je baš, leti treba da je valjda hladno, sveže unutra. Mnogo hladno, da, ali ti ne dođeš nepripremljen, dođeš na majicu, dođeš u nas. Da, da. Ko razmišlja da će da siđe u... Da. Plus 15 ili plus 10. Tako je. Evo je ova vodica što se cedi od ovih. Aha, da, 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 da. Pa je? Pazite vodice neka ovde da se ne okupate. Da, ovo su bile muke da se ovo isteše, da se napravi staza. Vete vi ko je to? Pa to je sve rađeno. Tu nisu mogli da budu neke mašine, ne znam kakve. Da. Malo te ne 90% ručno urađeno. Pa da je ručno i ovo, ne, kako se kaže. Beton isto, da. Evo ga slepi mi šope. Nema ništa. Ništa da daje, nikakav zvuk. Neće Rajko da priča s vama. Što? Pa ne boli, ne boli ga više noga, izlečio da Rajko. Evo pepeljara. Jedna, vidi, molim te, original pepeljara. To ne pustiš blic. Bravo, gracias.